sada za Crvenu zvezdu povučena sa nogo. Čini se da je Miloš Jović bio pored njega, da, da. Ajmo da pogledamo ovo. Jednom da vidimo ovde centar šut, dosta guranja, lopta ka Benu, pardon, Kasanogu. Evo, pao, jeste, povukao Jović. I ovde bilo povlačenja, kad taj je nekako uputio udarac, međusobno povlačenja doduše, a ovde kada je Sanogo krenuo ka lopti, Jović ga je povukao za dres, dobio žuti karton Miloš Jović. Evo prilika za Crvenu zvezdu da dođe do izjednačenja u 74. minutu. Taj, logično. Jedan-jedan Kataj. Pogledajte fudbalere Crvene zvezde koji su pojurili ka lopti i žele da preokrenu rezultat u potpunosti.